Predstavnici liste Veroljub Verko Stevanović zajedno za Kragujevac istakli su da građani mesnih zajednica Beloševac, Pivara i Filip Kljajić od početka grejne sezone ne mogu da žive normalno od pepela, dima i neprijatnih mirisa iz postrojenja energetike. To zagađenje je kulminiralo tokom prethodne grejne sezone, kada je zbog loše nabavke nekvalitetnog uglja ovde bukvalno nije moglo da se diše od smrada, talog koji je padao po fasadama i automobilima bukvalno nije moglo da se skine, tako da su ljudi imali i zdravstvene probleme u ovom delu. Mi kao pobednička lista Veroljub Verko Stevanović zajedno za Kragujevac obećavamo da ćemo hitno i prioritetno rešiti ove probleme aerozagađenja do sledeće grejne sezone.